da li je Republika Srpska genocidna tvorevina ili autentičan izraz volje srpskog naroda u Bosni i Hercegovini? Da li je činjenica jača od reči? Duel Čedomira Jovanovića i Milorada Dodika. Nisam došao ovde da vodim politički duel sa gospodinom Jovanovićem. Radi se o uvredi koja shvatam za Republiku Srpsku i srpski narod u celini. Da je to proširivanje jedne medijske hajke koja je došla iz određenih medijskih centara, prije svega iz Sarajeva. Da nigde u relevantnim dokumentima stoji priča o genocidnosti. Sam Dejtonski sporazum je kvalifikovao sukob u regionu kao tragičan, bez ikakve dodatne kvalifikacije. S druge strane, apsolutno je netačno da je Republika Srpska i nije istina da je nastala na bilo kakvom zločinu, jer je ona formirana da je u oktobru 1991. godine, a zvanično proglašena 9. januara 1992. godine. Dakle, Bosna i Hercegovina tada nije imala priznanje međunarodno. Bosna i Hercegovina je tek priznata 5 meseci nakon toga. Ja sam učesnik tih događaja i mogu živo da svjedočim o tome da je Republika Srpska formirana, dakle, prije bilo kakvih sukoba, bilo i da je bilo to odraz političke volje ljudi toga vremena koji su vodili srpski narod i Srba koji su na razvalinama Jugoslavije željeli da zaštite prije svega svoju porodicu, svoje imanja, svoju naciju, svoj identitet. I u tom pogledu je to istinski bilo motivisano upravo tom željom, a ni nikakvim nastojanjem da se kasnije počine zločin. Rat je donio, naravno, sukobe i možemo da počnemo da pričamo od prvih koji su tamo dešavali, kao što je Dobrovoljačka ulica i neke druge stvari, Tuzlanska kolona i pokušaj da se legitimna armija koja tada se nalazila u Bosni i Hercegovini, Sloveniji, Hrvatskoj, proglasi agresorskom, apsolutno je neodrživa, jer je to bio legitimna dio sistema državne uprave tadašnje bivše Jugoslavije. No, međutim, propaganda tog vremena je činila to da se kaže otprilike, evo, Srbi su agresori. I sada vidimo na kraju i ovde određene tvrdnje te vrste koje idu da održe tu logiku. Dakle, ja nisam ovde došao da sa gospodinom Jovanovićem polemišemo bilo čemu. Došao sam ovde da kažem da Republika Srpska nije genocidna tvorevina, da se ne može svesti na Srebrenicu i srebrenizaciju. Srebrenica je težak zločin koji nije bio potreban, ali zločin u Srebrenici se ne može izdvojiti samo juli 1995. nego mora da se vidi da je tamo u periodu 3 godine prije toga pobijeno 3.500 Srba, pobijenih tako što se Naser Orić i muslimanske snage izlaze iz zaštićene zone Ujedinjenih nacija i vršili zločin, a zaštićena zona je trebala da bude demilitarizowana, a nije bila demilitarizowana. Nepravdam kasniji zločin tom činjenicom, ali ako pričamo o tom, onda moramo da pričamo o svemu. Ne može se reći i neodrživa je teza, i neistinita teza, i laž je tvrdnja da je Republika Srpska nastala na genocid. To nije tačno. Mi danas, gospođo, razgovaramo u centru Beograda. U zgradi Tanjuga, koju obezbeđuje policija kao da igra hrvatska rukometna reprezentacija. Od koga to mene u ovom gradu čuva policija? Od kojih to divi junaka i srpskih patriota? Od koga čuvaju gospodina Dodika? E, to je tema. Izvinite, to je tema. Ja sam govorio o Srbiji. I brinem o svojoj zemlji, koju nekoliko meseci deli od izbora. O zemlji koja ima pravo da u kampanji konačno formuliše politiku i otvori sva ona sporna pitanja i naše odgovornosti i bilo čije druge. Kako bi nakon tih izbora Srbija konačno prestala da bude ono što je godinama. A to je izvor svih problema u regionu. Onih problema koji su uništavali i srpski narod i sve one na koje je srpski narod upućen. Za mene je to pre svega važno. Ova rasprava je unapred i moje kritičare, što je mnogo važnije, čitaj taj koncept, gurnuo jedan inferioran položaj. Ovo nije 92. gospodine Dodik. Mi ovde ne razgovaramo o onome što će biti. Mi ne predviđamo u kom pravcu nas to vodi. Mi sada samo interpretiramo
ono što je fizička činjenica i što bez obzira na naše međusobne razlike ništa ne može osporiti. Možete vi da bacite i mene i LDP na neku lomaču. Ne mislim vi lično. Ali će zemlja ostati okrugla. Bosna nije država. Srbija je... Izvinite, dozvolite da završim. Srbija je... Pa ja ću vam objasniti zašto. Kad god Srbija nije pokazivala sposobnost da razume Bosnu, kad god je u bosanskoj nesreći tražila korist za sebe, stradala je prvo Bosna, pa ako treba i Srbija u njoj, a potom i sama Srbija. Dok oni vama laskaju, gospodine Dodik, o Pijemontu srpstva, ja mislim na Srđana Aleksića iz Trebinja. On je Pijemont srpstva. To je Srbin koga poštuje svaki Bošnjak i svaki Hrvat. A ne Karadžić, a ne Mladić, a ne Krajišnik. Ne oni koji svoju golotinju kriju šepureći se po Banja Luci, nastojeći da sa tim ostacima nacionalizma dođu do vlasti. To je suština našeg problema. I mene interesuje šta radi moja zemlja u ovom trenutku. Kakvu politiku formuliše. Da li se ona Republike Srpske seti samo onda, kad treba da kompenzuje nacionalne poraze na Kosovu? Ja sam ponosan na Srbiju. Što može, ja je volim. Volim je više nek Sarajevo. Možda vi više volite Sarajevo nek Beograd, ja to ne znam. Ali u svakom slučaju, dakle, Srbija može da bude ponosna, ali dozvoljava da i vi, koji imate potpuno različito mišljenje o državne politike koja je zvanična, možete da slobodno govorite i da niste ničim zaustavljeni. I ja vas ne zaustavljam. Dobro, možete doći u Republiku Srpsku. Možda nekim svojim rođacima tamo objasniti te svoje stavove, pa ćete vidjeti kako on misle o tom. Otići u rodno selo svoje majke, pa da pitate ko je pobio vaše pretke i kako očistio ta sela. Ali mislim, to su sve stvari koje nas bole, čoveče. Lako je živjeti ovdje u Beogradu. Ne bole vas sve stvari. Mene ne bole. Da vas sve stvari bole, vodili bi politiku... Ja bi ukinuo Republiku Srpsku i napravio Bosnu po tebi, je li tako? Vodili bi politiku koja ne bi svoj značaj gradila na kosama tog nesrećnog naroda. Samo nemojte se pozivati na moju majku. Politika koju ja vodim, ja sam nisam ja pozivao. Vi ste predsjednik jedne države. To je kraj odakle ja potičem. Vi ćete moje srpstvo da merite kako? Kako? Vašim glupostima, naravno. Je li tako? Naravno, pa to recite. Budite predsjednik Srba iz Bosne na takav način. Tim jezikom govorite. Ovo je naravno glupost koju govorite. Vi ne želite da uvažite nijednu činjenicu. Ja svaku činjenicu uvažavam. Niste uvažavam. Ja sam vam rekao, nemojte da se... Ne kitite se Karadžićevim ordenjem. Koji ordenjem? Ne kitite se Karadžićevim ordenjem. Republika Srpska ima legitim. Kitite se Srđanom Aleksićem, Trebincem, momkom, 20-godišnjakom koji je ubijen braneći Bošnjaka svoga prijatelja. Tog Srbina ceo svet može da razume. Ajde, nađi jednog muslimana koji brani Srbina. Ma ne interesuje me, ne interesuje muslimani, neću se baviti njima. Pa naravno da vas ne interesuje. Neću se baviti njima. Vi ste završili u ratu s Anđelinom Džoli. Dotle ste stigli. Ali jeste vi bili u vlasti u Srbiji? Da, bio sam. Pa što nisi promijenio? Menjao sam, dok nas nisu poubijali. Šta si promijenio? Napravio političku preduslovu da se ubije Đinđić. Oslobađajući onoga, spasujući iz zatvora. Pa naravno. Pa što nemojte? Mislim, nije korektno. Zašto? Kako nije korektno? Pa zašto? To je ta politika. Pa nije. To je ta politika. To je ta politika. Pa nismo, prosto... Pa treba da se vidi njeno pravo lice. Pa evo vidi ga. Šta je to što Beograd sada čini, a ne bi trebalo da čini kad je reč o Republici Srpskoj? Beograd ima veoma korektan odnos prema Republici. Znači, tu imamo različita prosto... I Beograd ne traži nikakvo ponašanje od nas. Mi razgovaramo s Beogradom i Beograd, slažem se u ovom nekom načelnom smislu, Beograd ima odgovornost jer je potpisao Dejtonski sporazum. I u tom pogledu ja mislim da se Beograd nedovoljno angažuje, odnosno Srbija, na provođenju Dejtonskog sporazuma. Mnogi ovdje u Srbiji govore o Dejtonu, a nemaju, nikad ga pročitali nisu. A trebaju da brane, jer je to dio koji je obaveza. Dok postoji Dejton, postoji obaveza Srbije da to brane. Vi ste... Ja mislim da je to minimalno i da nije dovoljno. A nikada, nikad, ni Koštunica, ni Tadić nisu od nas tražili ponašanje. To nije tačno. Nisu tražili ponašanje. Da vam kažem, ovo je ovdje skup vaših izjava. Svaki sekund citata vaših izjava je izgubljeno vreme, pošto je to besmisleno. Ali niste tako govorili o svima njima pre godinu, dve, tri ili pet. Naravno. Jedno vam je Koštunica bio impotentan političar. Da.
Godinu dana posle toga ste nas pozivali ovde po Srbiji da glasamo za tog impotentnog političara. Zato što sam ga upoznao i bio je najkorisniji premijer koji smo imali za Republiku Srpsku. I šta sad? Pa tako ćete i sutra. I pa naravno da promijenim mišljenje. Nisam ja fosil koji treba da stalno se drži jednog mišljenja. Naravno da situacija koja... Tako ćete i sutra. Tako ćete i sutra o ovome što danas radite. Promijenit ćete mišljenje. Ako promijenite na ovom konceptu, to je vaš je problem što vi ne poznajete dovoljno situaciju u Bosni. Ni formalno, pravno, ni politički. Slažem se. A diskutujete o tom i dajete tako teške kvalifikacije koje vrijeđaju ljude i umjesto da se ovdje izvinete za takvu jednu tvrdnju što je bilo minimalno očekivati od vas i da možemo da nastavimo dijalog na baš činjenica, vi dalje istrajavate na priči koja je... To je zašto da se izvinim? Pa zato rekli ste ovdje da je nastala na genocid. Ja mogu da se izvinim svom narodu. Pa izvin se. Ja mogu da se izvinim svom narodu zbog sramote koju je izložen. I moja odgovornost je što ranije nisam bio u stanju da učinim sve što sam morao da bi moj narod na tu sramotu gledao čistim normalnim očima. Ispravni prdanja po beogradskim salonima koji vi ovdje smišljate. Bez imalo uticaja i bez imalo spoznaja realnom životu koji postoji. Ja sad tek nazirem šta vi želite da poručite. Dakle, vi kažete da ja treba da volim Bosnu i Hercegovinu. Ja to ne volim. To je vaše pravo i da volite i da ne volite. Pa i vaše pravo... Ali vaša politička obaveza. Dakle, da dopustite nekome drugom. Ako pričamo da dopustite ljubavi, nekome drugom. Ako pričamo, da voli tu Bosnu, da ne bude izdajnik. Nek voli, šta? Kome sam ja da brine o toj Bosni. Na osnovu istorijskog iskustva. Na osnovu činjenice da danas, 20 godina posle rata, po mom gradu deca marširaju uzvikujući nož žica Srebrenica. Nikad u Bosni nisu bili. Nisu rođeni kad se to desilo. Zatrovana mi je zemlja. Koliko policajac obezbeđuje ovu zgradu? Da li je ta koliko parola, je čitulja od jutro stiglo u politiku da li na moje ta ime? Parola, gledao sam nekog vašeg člana na onom utisku nedelje, govorio je da je ono što je govorio onaj Crnogorac, da trebalo dignuti eksploziju, da je to civilizacijski čin. Da li recimo po vama i vašoj sistemu vrijednosti parola nož, žica, Srebrenica isto zaslužuje pravo na odbranu mišljenja u tom pogledu? Narod ne zaslužuje, je glupost. Pa ne zaslužuje, pa što niste sudili ono tamo? Ko je? Toga tipa koji je rekao da treba aktivirati eksploziju. A ko je to podržao? Pa vaš čovjek. Jedan nije tačno. Nije tačno da su suprotstavili histeriji jednoj. Ambiciji da se država poistoveti s onima koji su na vlasti u njoj. Ideji da svako ko u ovoj državi za državu radi mora da misli glavom onog ko tom državom vlada. To je pozadina svega toga. Da bi svi završili pod činjelom. Ko drugčije kaže, kleveće i laže, jel' tako? Ja ne želim da ko kaže da je Srebrenica genocid, on ne poštuje srpske žrtve. Čak ne poštuje ni svoju ubijenu porodicu. Jel' to logika? To je sramota. Nikad tako niko u ime Srba nije govorio do ovog našeg doba. Nikad niko. O nama su, gospodine Dodik, najlepše pesme pisali Skender Kulenović, Ivan Goran Kovačić. Ko o vašoj državi danas peva? Kao što je Kovačić pevao u jami. Pjevao mi. Ko piše novu Stojanku Majku Knešku Polju? Vi pevate. Odlične pjesme. Ne pjevam sam ja. To će samo u vašem vremenu i pevati. Dok ste na vlasti. Kad sa vlasti siđete. Ne, nije tačno. Kad sa vlasti siđete, prema vama će se odnositi. Ko što se danas odnose prema svima onima koji su na vlasti bili pre vas. To je moj rizik, ja to prihvatam. Ali ne odustajem da branim Republiku Srpsku. To nije vaš rizik. To je vaš hir. Vi ste tako odlučili. Vi ste tu Srbiju i Srbe zajedno sa drugima ovakvom politikom osudili na slepilu. Nema života sa jednim okom. Nema. Ne mogu da bole srpske žrtve, a da smo slepi na bošnjački ili bilo čiji drugi. Mogu malo tiše glad, ne moraš galamta ovdje. Ako hoćemo da pričamo o nečemu, moramo da budemo upoznati sa detaljima. Ja govorim o tome da ni Sarisi Lajdić, koji je promovisao politiku 100% Bosne i Hercegovine, tražeći da se ukine Republika Srpska, nije imao dovoljno političke hrabrosti da izađe tvrdi kako je Republika Srpska genocidna, nego je govorio o zločinu. A ovdje dođemo i u situaciju da čujemo takvu jednu kvalifikaciju. Iz Beograda čujemo to. Da, nije sporno da čujemo. Ima jedan dio Beograda koji ima pravo da tako misli. Ja to ne sporim. Mi možemo tražiti svoju sreću i u raspadanju. Mi možemo i u tome da tražimo svoju sreću. Ali ja mislim da u vremenu u kojem se svaki život razvija, jedino tako što ide u susret nekom drugom. Mi nećemo nikakvu sreću kao narod naći, nastojeći da uverimo čitav svet. Do Evropi treba da stvori jednu Palestinu. Da treba da stvori zbeg od 2 miliona ljudi. A to je ono što je posljedica jednog takvog... Sad razumijem, vi hoćete da kažete da mi moramo biti unutra, da muslimani ne bi bili Palestina u Bosni, to? Ja verujem...
A to je to. Pa ne zbog Palestine. A to može biti legitimno. Nego zato što se sa tim oni neće pomiriti. Pa šta ste vi rekli? Pa ćete dobiti jednog vehabiju, pa drugog, pa trećeg, pa petog. Pa imamo i 3000 već. Pa i vi ste ih napravili. Mi? Vi ste ih napravili. Vi, deleći ordenje Karadžića 20 godina posle Karadžića. Pa činjenica je Republika Srpska za koju kaže da je genocidna, nije genocidna. Ja vam kažem 92. formirana, vi opet kažete 95. genocid. Pa je li bio ili nije bio? Ja kažem da Republika Srpska... Jeste ga nazvali genocidom? Jeste ga nazvali ja genocidom usred Sarajeva? Da je to šta? Presuda koju je utvrdilo sud. Jer genocid? I ja se ne slažem s tim. A vi sud ne poštujete. A šta vi poštujete? Ja poštujem institucije, pravo, red i sud. Koje? Sve. Zar je... Sve. Jel, pa što onda ne poštujete Dejtonski sporazum? Poštujem. Kako ga poštujem, kaže, treba ga mijenjati i ne treba da je kraj. Pa zato što je očigledno da više nema prostora za razvoj Bosne. Nije, vi tamo uopšte niste bili, ne znate uopšte kako je, kada ste bili. Bili ste u Sarajevu, pojeli ćevape na baš čaršiji time i tako formulište svoje stavove. Ne jedem ćevape. Dođite u Banja Luku. Ne jedem ćevape. Pa vidite što ljudi. Bili su li u Banja Luci? Pa mora da ste krivoći, ja nemam pojma kada ste bili. Što? Pa ja ne znam kada ste bili. Dođite, slobodno. Ja sam jedino što vam neću obećati da će vas štititi ovoliko ljudi koliko vas štiti u Srbiji. Od koga me štite? Pa ne, ja kažem da će slobodno možete da dođete, ništa vam falit neće. Dobro, mogu da vas pitam pošto smo... Da vam kažem nešto, da vam kažem nešto. Niste me impresionirali svojom... Ovo i mene odavno niste. ...o Republici Srpskoj. Ako je vama normalno... Da, šta? Ako je vama normalno, da oni koji se sa vama ne slažu... Da. Ima ih koliko hoćeš. Ako je vama normalno da oni... Da oni u toj meri... Da? Budu ugroženi. Niko nije ugrožen u Republici Srpskoj. Pa, čak ni Bošnjaci koji tamo žive slobodno. Ne mislite valjda, da se ja plašim vaših pretnji. Evo ja ništa ne pretim. Ja vas pozivam da zajedno sa mnom obiđete Republiku. Ne, ali možete vi to posle da se dogovorite kad će to da vam kažem da se možete slobodno tu ponašati. Ja se izvinjam. Za vaše licence. Meni to nije važno, ali ako... Gde vidite Bošnjaka u toj Republici Srpskoj ako nema mesta za mene? Ako meni kažete nećete štititi? Ja kažem, može se slobodno ponašati, nema potrebe da se štitite, jer niste ugroženi. Ja svoju slobodu gradim u vrijedima. Vi niste ugrožena vrsta. A ne gradim na tome što ćete vi da mi kažete. Taj nesrećni narod tamo. Nije nesrećan. Jeste. A otkud ti je? Nesrećan je. 42% nema posao. Nesrećan je. Nesrećan je. Ja vas molim samo osuđen da sa ove lične bakatost. Izvinite, pitajte taj narod šta misli vaša vlada. Molim vas, ja vas samo molim da... Ja vas samo molim. Šta je mislio o vašoj politici 92. godine? Šta je o vama mislio? Ko? Pa taj isti narod, vaš. Jednog poslanika ste imali. Što nije? Što vas narod nije dobio na vlast, nego su vas dobili Amerikanci sa Biljanom Plašić 97. Kakav je epilog života u zemlji u kojoj odnose ne mogu na zadovoljstvo i obostranoj sreći da grade narodi koji žive jedni sa drugima. Kako će se to završiti? Pre 20 godina kada je rat počeo, manje otrova je bilo i među Srbima, i među Bošnjacima, i među Hrvatima, nego što je slučaj danas. Manje. Šta je istina? Da uprko svemu tome, ti ljudi znaju da sednu, da razgovaraju, da razmišljaju. Danas su Srbi i Hrvati u Bosni partneri. Pa što to nisu bili u Orašju 92. HDZ i SNSD. Pa što to nije bilo pre 20 godina? Pa zašto smo se ubijali? Zločin je desio se. Republika Srpska svoj odnos prema tom zločinu je uradila tako što nije štitila nikoga koji je počinio zločin i što nije branila dokumentaciju. Sve je dostupno i niko se ne potražuje od Haškog tribunala i niko od strane vlasti Republike Srpske se ne brani. To je naš odgovor. Ovdje se radi o tome što se kontinuirano produžava nastojanje da se Republika Srpska prisvoji etiketa zločinačke tvorene. Što nije? Što nije? Hoćete da pričamo o Napoleonu i mnogim drugim Amerikancima i oni su lili krv kad spravili svoje države. Šta onda možemo o njima da kažemo? Branili smo se tamo. Branili. I to je tačno. U tome svemu. Bilo je oni koji su ime Srba počinili zločine i on treba da odgovaraju. Ali ono što tražimo, tražimo da oni koji su počinili zločine u ime El Mujahedin, one jedinice, da i oni odgovaraju. A ne odgovaraju, gospodine Jovanović. Ne odgovaraju. Uporno ne odgovaraju. Ako govorimo o Bosni, onda moramo biti svesni činjenice da je Dayton iscrpljen. Da je Dayton iscrpljen. Postoje prava. I apsolutno da tim pravima treba da se zasniva odnos u Bosni. Sve dok se neka nova ne uspostave. A dobro, evo, na svakom pravu vašem. Na čemu, kako vi vidite, recimo za 5 godina? Na svakom pravu koje je zasnovano Dejtonskim sporazumom. Da? Vi svoju politiku i svoju Republiku Srpsku treba da gradite. Pa gradimo, šta radimo? Apsolutno se sa tim, nemam ništa protiv toga. Imam protiv onoga. Čega?
što se u ovom trenutku sprovodi sa ambicijom da se ta Bosna hermetizuje kroz ideju da je taj Dejtonski sporazum maksimum i da ništa osim Dejtona nije moguće. To je loše. Jer je taj Dejton u 90... To ostavite nama. Mi smo ti koji tamo možemo da mijenjamo Dejton. Ostavio bi ja vama to. Da ne vidim godine pred nama u kojima će ista ova Srbija koja danas manipuliše tim nacionalizmom kompenzaciju za poraze tražiti u toj Bosni. Pa će reći ako može Tači da nam uzme Kosovo, može i da ode da uzme Republiku Srpsku. Ja njemu ne sporim pravo njegovo na njegov politički stav. Ja ovdje isto tako očekujem da on ne spori pravo na moj stav. I da na taj način možemo da vodimo dijalog. Ja mislim da sam iznio dovoljno argumenata koji pobijaju priču o genocidnoj tvorbi. I da to ne stoji. I da to nije istina. Ja sam zbog toga došao ovdje. I u tom pogledu, apsolutno nisam imao namjeru da modifikujem gospodina Jovanovića. Niti očekujem da on to učini od mene. Ja sam dovoljno samostalan i dovoljno ono, autentičan političar da ne može to tek tako lako neko da učini. Da. Samo snaga argumenta. Dakle, zabluda je priča o Bosni i Hercegovini na kojoj neko misli da može da se napravi državom u kojoj bi koncesije samo dala Republika Srpska da bi sutra vidjeli ovo o čemu se govori. Dakle, nisu Srbi vehabije. I nisu naravno svi vehabije teroristi. Ali sve što se desilo u Bosni i Hercegovini terorističko je učinili su vehabije. Druga stvar, veoma snažan uticaj u Bosni i Hercegovini danas ima politički gledano Turska, Iran i Saudijska Arabija. Tamo se jasno podijelila politika po tim osnovama. I ta politika podrazumijeva da se napravi unitarna Bosna i Hercegovina po principu jedan čovjek, jedan glas. Da se bira jedan predsjednik, da se bira vlada Bosne i Hercegovine koja ne postoji. Savjet ministara Bosne i Hercegovine nije vlada Bosne i Hercegovine. Savjet ministara se ne bira, on se sastavlja. Jer tamo kad sjedu tri predstavnika ili tri bloka konstitutivnih naroda, oni uzmu svoja mjesta i niko ne spori prijedloge koji dolaze od Hrvata, od Bošnjaka i od Srba. Znači on se sastavlja. To je suština Bosne i Hercegovine. Takva Bosna i Hercegovina može da se gradi. Druga Bosna i Hercegovina u kojoj bi se majorizacija dešavala ne može da se gradi. I to je ovaj scenarij koji vi prema kažete tome, da je moguć da se stvore dve države. Može da kreće se u okviru dejtonskih kapaciteta ili da ide ovako traljavo kako ide i da završi jednog dana u disoluciji. Naravno. Jedan i drugi scenarij o kojima govori gospodin Dodik, to je unitarizacija Bosne s ambicijom da se... Ja sam govorio o trećem, jednog, onom dejtonskom koji je moguće. Jedan čovjek, jedan glas, praktično oduzmu prava srpskom narodu, to tako nešto je nemoguće, niko to ne traži. Baš kao što je nemoguće... Opet ne znate stvar. Baš kao što je nemoguće ni verovati da će protokom vremena taj prostor toliko propati da će se sam od sebe raspasti, jer će taj raspad biti raspad i svih onih koji na tom prostoru žive. Drugačiji mi ostajemo Republiku Srpsku i on ostaje tamo. Šta sad? Drugačiji je put pred nama. On obavezuje Srbiju da preuzme svoj deo odgovornosti, da pre svega sebe promeni. Uopšte nije sporno to da Srbi danas ni nekakav način ne vide Sarajevo bitnim gradom za sebe. I to je logično, između ostalog i zbog onog što im se tog Sarajeva nudi. I zbog toga je logično. Ali to svakako ne treba da bude nešto sa čim ćemo se pomiriti. Ako želimo da stvorimo nešto dobro za svoju decu, ako ne za sebe, onda moramo zauvijek isključiti mogućnost nekog novog sukoba, tako što ćemo afirmisati one interese koji su nam zajednički. Ako priča o sukobu? Kroz dogovor, sukob ne pominjete. Pa niko ne pominje sukob. Nije pominjao ni 90. Da li je Republika Srpska genocidna tvorevina ili autentičan izraz volje srpskog naroda u Bosni i Hercegovini? Da li je činjenica jača od reči? Duel Čedomira Jovanovića i Milorada Dodika.